reprezentacije u nekim elementarnim stvarima odnosno samo na pozorište i naravno u ekip cijetnog kada se dođe na neke predstave. Ovu predstavu inače ova društva je Ljubim Marika, radila s nama godinu dana, igra u Rigi od Pere, zauzda za proučavanje kulturne politike Srbije, ali na kraj sezoni smo rešili da u dogovoru sa Rexom uvedu po jednom predstavu. Ovako te možete stane više ljudi, tamo možete stane. Stanemo. Eto, toliko, hvala. Stand out.
se kako mrlje po lancu popadu! I ja sam mam da se iznervira! Jer ja vam pato te ne! A ne znam! A ja uzmem klasi svi mači koji se ovo kada igrao! I pate me išli vam! I kada je pato te ne! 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 Pato Thank you.
šta li kažu. Imam šta da kažem. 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 Zaista nije strašno. Ali na nivou neograničene propusti. Pronaći.
sam likova ni bilo. On je uvek i jedino nedostajalo da se saglasi sa porivom koje ga čini polozno. To biće samo sebe poziva na stavku i ples, čiji je plesni ritem psihopat, koju moramo prihvatiti onako kako jeste, ali samo da uši užase s kojim su ono usaglašeno. Otvoreno prozor, otvoreno smrt, mučno i radosno, bez izuzetka, biće otvoreno i smrtno, bolno i srećno, već se pomalja od svoje zakrivene svetlosti. I ta svetlost je božanska. Buce! Buce! Ajde, ostavite! Buce! Buce! A buce! Ajde! Buce! A šta?
iskušenja želim muška.
Oh,